Mislim, neka na ovu bakine kuhinje. Danas idemo sa jednim neobičnim receptom. Svi vi znate kako se pravi pizza obična. A sad, danas vam predstavljam jednu neobičnu picu bez kvasa i praška za pecivo. Znači, to je alzaška pizza koja je veoma popularna u Nemačkoj i Francuskoj. Pa evo, napravit ćemo je i u bakine kuhinji na bakin način. Znači, testo je identično, isto, malo nadev sam samo izmijenio. Prelepa je, svi vi koji volite hrskave stvarčice, evo, odličnog recepta za vas. Vrhunsko, samo krcka. Da. Dobrodošli na kanal Bakine kuhinje. Probajte, napravite sastav i način pravljenja, pogledajte u produžetku na kanalu. Dobrodošli. Kako je ovo dobro sos? Pa ne mogu da verujem. Prvi put pravim. Ne mogu da pogrešim. Dragi moji, ako ste ikad nešto probali dobro, onda ćete ovo probati. Pozdrav, dragi moji, dobar vam dan. Kanal Bakine kuhinje. Idemo sad eksperimentalno da napravimo jedan lep recept. A evo, odmah ću vam reći, na početku nisam pravila do sad. Prvi put pred vama, pa ćemo to zajednički da isprobamo. Zove se alzaška pizza, alzaška pizza. Malo neobična pizza i malo se drugačije pravi nego ovaj ostala. 250 grama brašna, 125 do 130 ml vode. Zatim 30 ml maslinovog ulja. Soli. Meni to deluje dosta retko, ali vidjet ćemo. Možda i nije. A? Nije. Nije, nije. To je to. Sad ćemo to fino da izradimo rukom. Da. Taman koliko treba. Znači, sastav za brašno je dobro. Uradit ćemo sad rukom jedno glatko, glatko testo. Znači, testo mora biti glatko. Evo ga, jedno glatko testo, znači morate ga mesiti jedno 5 minuta. Zatim stavite u kesu jednu i stavite u frižider ili na neko hladno mesto, ja ću staviti ovdje na prozor. A i ovdje mi je, gdje ovaj radi mi je hladno. I to ćemo sad ostaviti da nam stoji dok nam se redno ne ugreje. Redno uključite odmah na 250 stepeni i stavite pleh. Ova pizza se pravi obično četvrtasta. Znači, četvrtasta. Ta pizza se pravi u sjeveroistočnom Francuskoj i jugoistočnoj Nemačkoj. Tako sam pročitala bar podatke. I jako, jako je popularna. Dok nam se rena greje, mi ćemo iseckati nadev koji ide na to picu. Vrlo jednostavno, nadev za picu ide suva slaninica,
suva slaninica i luk i pavlak. I sad, ja ovdje imam suvu slaninicu nešto, ali ću dodati i malo ostalog suhomesnatog, malo suve šunke i malo kulena. Znači, to ne ide u to, ali evo ja ću dodati radi toga što se kaže onaj u oskudaciji sa slaninom, nemam je dovoljno. I ide luk. Pronašla sam među lukom i ovaj plavi luk, odnosno crveni, pa ću njega staviti. Znači, dok se ono greje, vi ćete to isjeckati. Ja ću dok se greje redne i dok malo odmori testo, jedno pola sata, ići na kanal da vidim i pročitam vaše komentare za prethodni recept. Vidimo se za pola sata. Sad kad smo razvukli, sad ćemo namazati sa, treba sa dvije kašike kisele pavlake. Malo cvrči. Hvataj tu i tu. Idemo. Nakon bi moralo. Pazi sad, pazi da se ne izgoriš. E tako. Dobro. Malo cvrči, ali dobro. Dobro je, dobro je. Dobro je, sasvim dobro. Evo smo da pipiš, pazi da se ne izgoriš. E, evo. Evo je ta naša pizza. Ona dosta dobro izgleda. E sad, kako će biti na ukus? Malo sam skeptična, nema kvasca, nema ničega. Ipak je ona, testo se nagutalo vazduha, ono će malo da krene. Koliko toliko. Idemo redno. Idemo na 250 stepeni 15 minuta. Pa ćemo da vidimo. Dobro, sos. Pa ne mogu da verem. Prvi put pravim. Samo da ne pogrešim u naslovu. Alzaška pizza. Nema više pravljenja one pice. Od sad pravim samo ovo. Jel, kako je tanka hrskala. Ali kad zagrizete, puh, kao čips. Nemojte propustiti ovo da probate. Nemate kvasa, nemate praška za pecu, ništa u njoj. Prelepo. Ne mogu da pogrešim.
Dragi moji, ako ste ikad nešto probali dobro, onda ćete ovo probati. Koja lepota. Malo je ljutno, zbog okolina. Ne morate se držati recepte da stavite samo slaninicu i luku. Znači, mogao se slobodno staviti i deblji sloj kisele pavlake. Koja lepota. Koja lepota u zagrzaju. Čovječe, oduševljeno. Ja se izvinjam, ali ne mogu da odolim. Ma ko je izmislio svaka mu čast? Bravo. Znam da će mnoge ovo zaintrigirati i da ćete odmah probati. Idite tačno po meni kako sam napisala. Odnosno kako sam rekao. Ako nemate maslinovo ulje, imate da kupite ono dijamantovo, kombinacija pola-pola. I to je dobro. Ali nabavite uvijek maslinovo ulje da imate kad je tu striktno negdje, baš ide maslinovo ulje. Znači, potrebno je. Fantastično, ali fantastično. Znači, ništa što bi nešto škodilo, nema praška, nema kvasca, maslino ulje zdravo, malo brašna i to. Eto, divnog prijedloga da napravite jedan fantastičan recept, divan, ja sam oduševljena, ne volim da jedem, obožavno, još kad je ovako nešto dobro, eto, a nije ništa skupo, po boku, 250 grama brašna i 100 grama slaninice, duše makine, tako sam srećna da mogu nešto lijepo da vam pokažem, i da vi mlade možete da napravite vaše dečice. Oni će da obožavaju. Samo ako ima izubića. Ljubim vas. Čujemo se sutra. Vi pošaljite neki lajkić. Napišite mi komentar. Obavezno mi napišite komentar. Znaš što vi, kad napravite, na primjer, prepodne, a onda popodne ili uveče, napišite komentar. A, sviđam se. Prelepo jeste. Jeste prelepo, vrhunsko. Sve ću da pokupim ovo što je popadalo. Čujemo se ujutro. Hvala ti Bože. Hvala ti Bože na divnom receptu. Čuj nam zdravlje svima. Neka vas Bog čuva, dragi moji. Čujemo se ujutro ponovo. Opet će baka nešto da procunja i da pronađe. Što nismo pravili. Ovo je... Boli glava.